Zato što mudžahedini nisu imali milosti čak ni prema vojnicima koji su se predavali jer nisu imali više municije ili su ih uhvatili i tako dalje. Tu nije postojala kako su Ženevska konvencija se nije... Kažem, da, tako je. Međutim, nisu samo oni bili krvoločni. Vi ste imali još dve formacije koje su bile izuzetno krvoločne. To su Crne mambe i Crni labudovi. Čekajte, Crne mambe? Da, da. Pa to ovaj što je bio ovde, Tako je. kako se zove, Piculić? Oni su bili, Crne mambe su bile takozvana jedinica njihova specijalna za čišćenje. To je Hrvatska? Da. A Crni labudi su bili muslimanska formacija koja je imala zadatak da najstrašnije zastrašuje civilno stanovništvo. Znači, oni su tukli, ubijali, klali, silovali od dece u kolevci pa do starih. Znači, sa njima pa nije bilo baš milosti. Nije bilo milosti. Pa i ne treba da bude prema takvima.